Do sada smo videli ko čini surogat program i zašto je koordinacija ključna. Jedno od najvažnijih, a najčešće prećutanih pitanja u surogatstvu jeste šta ako nešto ne ide po planu. Jer istina je, u surogat programu ne ide uvek sve savršeno. Može se desiti da transfer embriona ne uspe. Može doći do spontanog pobačaja. Mogu se pojaviti medicinske komplikacije. Mogu se promeniti zakonski uslovi u zemlji u kojoj se program sprovodi. Pravo pitanje nije da li se to može desiti. Pravo pitanje je da li je plan za te situacije postojao od samog početka. U ovoj epizodi govorimo o šta ako scenarijima. Šta se dešava ako nešto krene po zlu i zašto je važno razmišljati o tome unapred. Ozbiljan surogat program se ne meri samo procentima uspešnosti, već načinom na koji je pripremljen za nepredviđene situacije. Na primer, da li ugovor jasno definiše šta se dešava u slučaju neuspešnog transfera? Da li su dodatni pokušaji uključeni ili se dodatno plaćaju? Ko snosi odgovornost u slučaju medicinskih komplikacija? Šta se dešava ako se program mora premestiti u drugu zemlju? Roditelji često ova pitanja postavljaju tek kada se problem već desio, a tada su opcije ograničene. Stres je ogroman, a odluke se donose pod pritiskom. Zato se o šta ako scenarijima ne priča da bi se plašili, već da bi se zaštitili. Surogatstvo je proces koji zahteva realna očekivanja, jasne ugovore i tim koji zna kako da reaguje kada stvari ne idu baš idealno. Jer pravi kvalitet programa ne vidi se kada sve ide glatko, već onda kada se pojavi prvi ozbiljan izazov.